Moj komentar utakmice je da smo mogli mnogo bolje da igramo s obzirom kakva je utakmica bila, mi tako se postavljamo, igramo se. Kada igramo sa jačim ekipama uvek igramo bolje, kad nam dođu slabe bukvalno kao da ih podcenimo pa onda se opustimo, tako da smo mogli mnogo bolje da igramo. Ali čini mi se da su vas baš namučile Svilajnčanke. Pa jesu, sporile su nas baš dosta, ali dobro, bit će bolje.